A sada ćemo pričati o jednoj lepoj knjizi. Ona se zove I sve to život. Sa nama je u studiju gospođa Zorica Petrović, pisac knjige. Dobro jutro, Zorice. Dobro jutro. E, zašto baš ovakav naziv knjige? Pa zato što obuhvata različite periode moga života uopšte čovekovog, skoro sve. Počev od osnovne škole, pa fakultet, pa posao, pa dalje zaposlenje. I svih oblasti ima, ne samo mog života, nego uopšte. Uh-huh. E, a to sve obuhvatiti jednim imenom je malo teško, a u stvari je život. Zato što su priče životne, istinite. To su priče konkretno iz vašeg života i iz života, života ljudi koji su vama poznati. Meni poznati. Bliske. I na promociji koja predstoji bit će interesantno to što će doći nekoliko glavnih junaka mojih priča. Dobro, promocija vaše knjige jeste sutra. Evo, knjiga izgleda ovako, živopisno, kao i sam život, pa bez obzira da li su u pitanju pozitivni ili negativni trenuci, jer i to je sve život, naravno, da satkan i od dobrog i od lošeg. Ova knjiga je koncipirana kao roman ili je koncipirana ne, kao kratke priče. Kratke priče? Tako je. To su trenuci, izvesne, iznesi detalji u životu svakog od nas. Ima i lepih i ima i onih teških. Malo. Tako da je ona prošarana, ali mislim da knjiga uopšte deluje optimistički. Deluje. U prolećnom je duhu ovako sa ovim belim radama na naslovnoj strani. Jeste. Interesantno deluje samo u svakom slučaju. Da kažem još i to da će mi na samoj promociji biti uručena nagrada koju sam dobila, a to je Misaonik koju izdaje književno društvo Matroz iz Sremske Mitrovice i književna zajednica Sremska Mitrovica, a data mi je za objavljenu knjigu i afirmaciju književnog stvaralaštva. Koliko dugo vam je bilo potrebno da napišete ovu knjigu? Pravo da vam kažem, ona je između dve knjige napravljena. Te pričice sam tako, usput kad detaljčić nekih iskrsne, ja ga zabeležim. I dok nisam, prethodno sam dala knjigu Duša peska, a sledeća je knjiga poezije. A ovo je nešto između, ovako, što kažu, intermeco. Nešto što mi je bilo onako usput i svakodnevno, negde kao neki bljeskovi koji su vam dolazili iz prošlosti, yes, koji absolutno su javljali. No, i absolutno. Koji vam je deo života najdraži sad, ovako, kada uzmete, evo, ovu knjigu u obzir? Pa znate šta, đačko doba. To je najbezbrižnije. Svima nama, ja mislim svima nama. Teško bih mogla da se opredelim, znate, baš doba kao doba. Ima samo lepih i ružnih trenutaka, znate, događaja, ali ono, svi pamtimo to đačko doba koje je nezaboravno, koje su toliki pisci opevali, mislim. Šta očekujete od promocije? Očekujete da će ljudi koji budu došli, konkretno junaci vaše knjige, da će se pokazati u pravom svetlu, da će odlično jeste, interpretirati? Jeste, to su sve manje više uspešni ljudi. Mislim da će to biti interesantno da se vide junaci, da se vidi da su priče zaista istinite. I koliko je hrabrosti potrebno da čovek iznese tako segmente iz svog ličnog života, bilo da su oni dobri ili loši? Znate šta, ako priča istinu, onda nema problema. Da, ali treba hrabrost u svakom treba slučaju. A da, ja sam poznata po tome. Ja sam postala pisac zato što sam napisala prvu knjigu tražeći rehabilitaciju za svoga oca. Pošto nisam mogla sudski, jer je bio osuđen posle oslobođenja, znate već. A bio je industrijalac, onda da vam ne pričam. Trebala je oduzeti imovinu. Ali je porodica jako stradala i ja sam tome zapravo naterala da napišem knjigu, da iznesem istinu. I u ono vreme, 95. godine, to je baš bilo malo nezgodno. Mislim, nisam znala šta da očekujem, jer sam sve iznela. Onako kako sve je bilo. Sve kako jeste. Međutim, sve sam dokumentovala u knjizi, tako da
nisam se plašila. To je bilo sve crno na belo. Yes. Jeste imali problema? Ne. Niko se nije javio da protestuje. Naprotiv, mislim da je knjiga ovako zaista, ona je napisana krajnje pošteno, a drugo, to je jedan rudnik podataka. I istorijskih, kako god hoćete. Već je nekoliko knjiga izdata u Kraljevu, izdala je ovaj muzej, Narodni muzej Kraljevo i Istorijski arhiv Kraljevo. I citirali su, Boga mi, dosta izbadili. Eto, je lepo i pohvalno. Da. A ja bih vas sad zamolila da budete ljubazni i da nam pročitate neki deo iz vaše knjige Sve je to život, pa da i mi pokušamo da pronađemo deo sobstvenog života u tome što, će nam, što ćete nam pročitati. Pa čekajte, recimo, da uzmem ovaj, sve nešto veselo. Naravno, za jutro ovako da se... Perine muke s jezicima. Osvajanje libijskog tržišta išlo je napred krupnim koracima. Zaključen je novi ugovor za montažu, 4 velika rezervoara sa Francuzima i jedan za termoizolaciju desalinizacionog postrojenja. Termomontaža je otvorila novo gradilište u Derni i radovi su uveliko bili u toku. Njihov nabavljač Pera, Vatra živa, saobraćao je na relaciji Bengazi, Derna Bengazi svaki drugi dan. Bio je to momak i po. Brz kao strela, rešava sijaset poslova istovremeno, organizovaći ih kao da u džepu drži čarobni štapić. Utrči u kancelariju, u letu, predaje poručeno i izlazeći onako u hodu, podnosi izveštaj. Najveće čudo bilo je to što je sav taj mukotrpen posao nosio uvek ozarena lica s jednim neodoljivim osmehom na usnama. Ivana je voljela da se sa njim našali, a i ostali u kancelariji su uživali u njihovoj konverzaciji. Najbolje bilo da ja prvo odem tamo i da to pogledam, počeo bi Pera da izlaže svoju koncepciju. Pero, pa zar se tako kaže? I jao, ja zaboravio. Nije najbi bilo bolje, nego ovaj, najbi bolje bilo. Uzmi, Pera, važno, srećno što se prisetio. Pero, Pero, šta ću s tobom? Nije tako, lepo sam ti rekla kako se kaže. Pa kako se kaže, ja zaboravio. Najbolje bi bilo. E, to mi nikad ne bi palo na pamet, vajka se Pera. Pa kako onda da naučim engleski kad mi ni srpski ne ide od ruke? Aludira Pera na jedan detaljčić kada je došao kod Ivane da je pita: Madamice, kako treba da se kaže na engleskom kad hoću s nekim da se upoznam? Prosto, Pero, kao pasulj. Ispružiš ruku i kažeš I am Pera. A kad on ili ona kažu svoje ime, ti dodaš how do you do? Što će reći drago mi je. Jao, baš fino. Pa ništa nije teško. Samo... Onda neće oni da pomisle da sam ja žensko ako kažem Pera. Bogati, dobro si to primetio. Uopšte se toga nisam setila. A veoma je važno, pogotovo kad su stranci u pitanju. Oni ti se, znaš, mnogo razumeju u naše imena. Nego ako ti misliš da će to slovo A da dovede u pitanje tvoju muškost, a da će slovo O da je osvedoči, ti kaži Pero i problem je rešen. Reče Ivana što je mogla ozbiljnije. Društvo u kancelariji vrišti od smeha, a Pera, srećan kao dete, jedva čeka da vidi gospodina Štuca, nemačkog saradnika na ovom poslu, vazda spremnog za šalu da mu demonstrira svoje znanje engleskog jezika. Ubrzo mu se ukazala prilika kada je gospodin Štuc bio u Ivaninoj kancelariji. Ulazi Pera, pa kad ga ukleda, isprži ruku još sa vrata, nabaci onaj svoj šarmantni osmeh i poče da viče: I am Pero, how do you, Pero. A, nije, nije, how you do do. Bože, Pero, pa zar moraš da tumbaš i na engleskom? Štuc štari, šmeker, kapira situaciju, uskače u igru i kaže I am Štuc. I odmah zatim, namestivši ruke kao da drži mitraljez, poče da tutnji how do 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 you do. Eto. Pera mu trese ruku kao da ga je uhvatila električna struja i obojica se cerekaju do suda. Gledajući ih, Ivan uhvati napad smeha i svi se tako pošteno naplakaše zbog Perinog engleskog. Evo, odlično, interesantna i šaljiva priča, jedan lep moment i zaista realan.
u svakodnevnici i uopšte pretpostavljam da se i danas dešavaju takve stvari i nadam se da se današnji poslovni ljudi znaju tako lepo našaliti kao i gospodin Pera, glavni akter vaše priče. Hvala vam još jednom na gostovanju i želimo vam mnogo uspeha. Samo da kažem da će promocija biti u kulturnom centru Vuk Karadžić, Bulevar Kralja Aleksandra 77A na drugom spratu u 18 sati sutra 8. juna. Hvala vam mnogo. Hvala vam. A mi sada odlazimo u Studio 1, tamo je Ana Tošić i vreme je da čujemo još jednom najvažnije vesti za ovo jutro.